Zapadnom Balkanu ne bi trebalo dozvoliti da prošlost uništi budućnost. Kriza na Kosovo i Metohiji pokazuje da se treba vratiti dijalogu i naći dugoročno rešenje. Budućnost je optimistična, a cilj je da do 2030. godine region Zapadnog Balkana bude deo Evropske unije. I to je juče u Tirani rekao predsednik Evropskog saveta Charles Michel. Premijerka Ana Brnabić, koja je predstavljala Srbiju i predstavlja Srbiju na samitu Berlinskog procesa, kaže da se govorilo o Kosovu i Metohiji, da je krajnje vreme da se formira zajednica srpskih opština i da je to jasno komunicirano pred Aljbinom Kurtijem. Koji su zaključci samita u Tirani? Šta je Berlinski proces doneo Srbiji i regionu? Kakav plan Velika petorka sprema za Beograd i Prištinu? O tome ćemo ovoga jutra sa mojim gostima, Nataša Dragojlović iz Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobro jutro i dobrodošli, Nataša. Dobro jutro, nije više iz Nacionalnog konventa. A odakle ste sad? Pa sad sam nezavisni ekspert. Dobro, ali suština je da je da je to veliko iskustvo, da je nekada bila, da, ali mislela sam da ste ostali u Nacionalnom konventu, niste, dobro. Tu je i Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i malo mi je lakše kad nije Nacionalni konvent, ipak je ono nacionalno nešto i velika ekipa, tako da sad ću lakše komunicirati, inače sam se već bio onako malo zabrinuo kako će izgledati, pa nekako Nataša je veliki borac, a onda još ima podršku voditeljke i ja uvek računam, nije to, to je sad dve velike snage, ne, ja treba tu sad izboriti se. Na vas sićušno. Jeste, da, ne, nejakog i tako, da, ali dobro, dobro borit ću se. Pa da vam kažem nešto, samo da vidimo u stvari protiv čega se borite. Borim se protiv onih koji hoće Srbiju da prosto, da je stvore neke privide koji treba da učine nas slabijim. Ne znači da vi to želite, ali ja se borim generalno. Da, ne, ne, ogradio sam se, odmah sam se ogradio. Ne, ne znači da će tako biti, ali to je moja borba. Da, kada pričamo o toj borbi, dakle, nije jednostavna ta borba koju Srbija vodi na nivou diplomatije. Trenutno, dakle, ako pričamo o berlinskom procesu, onda moramo da znamo i kada je počeo i na čiju inicijativu je berlinski proces i došao na sto i da kažemo da je u jednom momentu taj berlinski proces potpuno obustavljen, da je vraćen u igru i da se sada održava prvi put baš u Tirani, zemlji koja nije članica Evropske unije. Dakle, prvi put je izabrana zemlja koja nije članica Evropske unije, baš Albanije. Je li to slučajno? Pa ništa nije slučajno, uvek se takvi događaji vrlo pažljivo planiraju, sve je bitno i gde se održava i kada i sa kojim dnevnim redom i šta su zaključci, važno je sve naravno, tako da je Albanija izabrana kao ta prva država u kojoj se održava samit berlinskog procesa, a da nije reč o članici Evropske unije, šta su tačno razlozi bili, ja ne znam. Nemam informacije zašto Albanija, ne Podgorica ili ne znam Bosna i Hercegovina, Sarajevo, zbog čega to nije tako. Je li Albanija u ovom trenutku za nas dobar domaćin? Za svakoga je Albanija dobar domaćin, to je deo njihove kulture. Ja sam više puta boravila u Tirani službeno, nikad privatno do duše, ali službeno, i oni zaista jesu dobri domaćini. Zašto baš Tirana? Evo, to ne znam, ali da, jesu dobri domaćini i samit je bio odlično organizovan. Vaše pitanje, Jovana, se odnosilo zapravo na berlinski proces i kako smo, kakve rezultate i kako smo ga vratili u igru. Dakle, Angela Merkel, bivša kancelarka Nemačke, je inicirala tu regionalnu inicijativu, jednu od, pošto za Zapadni Balkan, za razliku od drugih država koje su pristupale Evropskoj uniji, poput država Srednje i Istočne Evrope, osim kopenhagenških kriterijuma političkih, ekonomskih i pravnih, postoji jedan dodatni uslov ili kriterijum, a to je regionalna saradnja. Dakle, svaka zemlja Zapadnog Balkana koja pristupa Evropskoj uniji, ona mora da dokaže da je posvećena regionalnoj saradnji i izgradnji dobrosusedskih odnosa. Jer ovdje je reč o postkonfliktnom i postratnom području. Dakle, sanirati postkonfliktnom
posledice oružanih sukoba među balkanskim državama jeste pre 30 godina kada su počinjale da se osnivaju regionalne inicijative za saradnju bio jedan od prioriteta, što je i normalno. Dakle, berlinski proces nastaje relativno kasno na inicijativu, kao što rekoh, kancelarke Nemačke 2014. I kako smo do sada, evo to je 9 godina, kakva je korist do sada bila od berlinskog procesa? Pa, znate šta, gotovo nikakva. To je počelo kao jedan ambiciozni projekat uglavnom izgradnje infrastrukture na Balkanu, jer je ta godina bila u Evropskoj uniji proglašena kao godina konektivitija ili povezivanja. Infrastruktura se gradila po čitavoj Evropskoj uniji, obnavljali su se putevi, izgrađivale velike saobraćajnice, prelazilo se na ostvarivanje te agende za digitalizaciju, jer i to je povezivanje, i ona je imala ideju da Zapadni Balkan najpre kroz tu infrastrukturu povezivanja i u komunikacionom smislu zapravo najpre treba fizički da se poveže sa Evropskom unijom. Međutim, posle recimo 5 godina nijedan jedini ašov nije bio zaboden u zemlju, niti je išta od tih projekata krenulo u realizaciju. Ta inicijativa je, pored ove oficijalne u kojoj su uključeni šefovi države i vlada, resorni ministri u zavisnosti od oblasti koje berlinski proces pokriva, on je osnovao i jedan forum civilnog društva. Dakle, to je bio format u kom i organizacije civilnog društva iz zemalja Zapadnog Balkana, ali iz Evropske unije mogu da se povežu i da i oni neke svoje predloge i neke svoje prioritete tu plasiraju, što je dobro. Međutim, nije bilo vidljivih rezultata i onda se pojavila inicijativa Otvorenog Balkana. Tek tada su se zapravo trgli oni koji su bili zaduženi za uspeh berlinskog procesa i rekli ne, ovo je sada preklapanje, u Otvorenom Balkanu nije svih 6 država članica koje su zastupljene u berlinskom procesu, jer kao što znate, Crna Gora nije pristupila, Kosovo odbija takođe, bez obzira što je Albanija jedan od osnivača, i to je kao nekompletna jedna slika. Međutim, autohtona inicijativa je bila u pitanju, koja je vrlo brzo dala nekakve konkretne rezultate, i kao što je neću kažem rivalstvo, ali neka vrsta kompeticije i u privredi i u svakom drugom segmentu života uvek dobra. Tako je i berlinski proces morao da napravi nekakav iskorak, jel da, jer kritike su bile prilično opravdane, i sada je to, imamo neke konkretne zaključke koji treba da dovedu do ubrzanog razvoja Zapadnog Balkana, do ubrzanog pristupanja jedinstvenom tržištu, što zaista je jeste jako važno. Samo u jednoj rečenici mi recite, da li ovaj proces gasi Otvoreni Balkan? Ne. Znači, nije bilo ni nagoveštaja o tome. Dakle, juče u Tirani su potpisani sporazum o uzajamnom priznavanju profesionalnih kvalifikacija na teritoriji Zapadnog Balkana za medicinske sestre, doktore veterinarske medicine, farmaceute i babice, zajednička deklaracija o Wi-Fi za inicijativu Zapadni Balkan, zajednička deklaracija o jedinstvenoj zoni plaćanja u evrima, to je SEPA, zajednička deklaracija o namerama o regionalnom klimatskom partnerstvu, zajednička izjava o sprečavanju zagađenja plastikom, uključujući morsko smeće, zajednička deklaracija zemalja jugoistočne Evrope ugovora o transportnoj zajednici, CEFTA o olakšavanju trgovine i transporta i zajednička deklaracija uspostavljenoj observatorije za konvergenciju. Dakle, kakvu korist mi imamo od ovih sporazuma? Kakvi su ovo sporazumi? To je lepo zvuči. To zaista, deklaracije neobavezujuće, slažemo se. Ne, nije reč o deklaracijama, rekla je sporazumi. Sporazumi su obavezujuće. Deklaracije sam ne čuo. Da, imamo ovde zajedničke deklaracije, zajedničke izjave, zajedničke deklaracije, zajedničke deklaracije. Ja sam čuo što sam čuo. Zajedničke deklaracije. Ja deklaracije čujem, Nataša, molim vas. Dakle, sporazum o uzajamnom priznavanju profesionalnih kvalifikacija na teritoriji. Ima sporazum.
samo na teritoriji Zapadnog Balkana za medicinske sestre, doktore veterinarske medicine, farmaceute i babice. Ima sporazum i da se ovome, da ako mogu da nam Nemci uzmu to, ako ja pretpostavljam da je to ideja. Šalim se, naravno. I nadam se da nije izabrana Albanija zato što je Rama detonirao Otvoreni Balkan tražeći sankcije Srbiji, pa da onda kao pogodan domaćin sad, pošto eto napada Srbiju, Nemci dobrodošlo je možda da to sve tako bude. Nadam se da nije. Ja kažem, znate, dosta je toga, to su ispričane priče. To su te, i to, evo, ti 6 milijardi. Evo sad naša delegacija gotovo 4 milijarde s Kinom oko infrastrukture je potpisala ugovore, ne deklaracije, nego konkretne ugovore. A ovde kažu 6 milijardi, ne kaže u kom roku, ne kaže, kaže do 2030. ćete ući, kaže, ali morate da ispunite određene uslove, ne znamo koji su to uslovi, znači tu se, sve to fenomenalno, ali ja sam tako slušao i u prethodnim berlinskim procesima. Ja sam isto slušao dobre želje i projekte koji kao odvojena suma, ne znam kakva. Ja nisam vidio nikakvu realizaciju. Govorim, dobro bi bilo, i daj Bože da tu stvarno, sve što je vezano za rušenje barijera u regionu uvek je dobro došlo. Ja mislim da nijedan normalan čovek nema ništa protiv toga. Ali zamislite vi da tu se sad neka konkurentnost, berlinski proces, Otvoreni Balkan, umjesto da svi zajedno konvergiramo istim ciljevima, a to je ta regionalna saradnja koja bi bila kompatibilna sa evropskim integracijama i koja bi... Tu se sad stvara neka kao konkurentnost, nešto. Dobro, a vi ne doživljavate da ćemo mi u stvari kroz ovaj berlinski proces, pa i Otvoreni Balkan, napraviti dovoljno jaku regionalnu saradnju gde ćemo pokazati da ćemo moći u Evropskoj uniji, ako uđemo 2030. da budemo punopravna članica sa najboljim mogućim odnosima u regionu, a zna se kakav je naš region, vrlo, vrlo... Jovana, koliko u dve godine unazad, koliko ratova je generisano u širem regionu, ne samo u Evropi, nego evo i Bliski istok, a pre toga COVID. Znači, mi imamo takvu dinamiku stvari. Šta će biti za dve godine naredne? Ma dajte, molim vas, pa to ne postoji mađioničar koji, tarot karte da uzdemo jedino, pa da pogađamo. Govorim, znači, to je tolika dinamika svjetskog procesa i svega što se dešava. Von der Leyen, Charles Michel, iduće godine završavaju svoju karijeru, ide novi izbori evropski, idu novi organi Evrope i tako da mogu da pričaju šta hoće. Scholz, nikad niži rating socijaldemokrata nije bio, već na lokalnim izborima nigde ih nema. Znači, i to su sad neki faktori koji treba da kreiraju budućnost Evrope. Znate, to je... Ali kakve to ima veze ako su... Pa ima veze. Ako su to stvari koje nama odgovaraju. Ima veze, jer nema odnosa pravilnog. Nema, vidite, to na Kosovu i Metohiji što se dešava, taj odnos prema srpskom narodu, nije gotovo tretiran uopšte na tom samitu. Ako nemate solidarnost prema kršenju ljudskih prava, čekajte, vi imate jednu formaciju ušla i sad je to suština svih odnosa dole na Kosovu i Metohiji. Pa čekajte, molim vas, pa dajte da stavimo šta se dešava, ograđuju se putevi ljudima tamo, ne da im se lekovi da dođu iz Srbije. Znači, sve im se praktično stavlja se u neki geto, praktično ceo narod. Juče je premijerka, kaže, Kurti je čuo svakoga pojedinačno predstavnika država članica Evropske unije koji su prisutni u Tiranu, Evropske komisije, Evropskog saveta i ostali kako pričaju o neophodnosti da se osnuje zajednica srpskih opština i da je to nešto što ne samo je predviđeno briselskim sporazumom, već i ohridskim sporazumom, zato što je prvi član Ohridskog sporazuma implementacija svih prethodnih sporazuma. Ja mislim da on sluša to, evo, od kad je došao u poziciju da nešto odluče na Kosovo i Metohiji, on stalno sluša te treba zajednice sa Srbijom. On je rekao, njega to ne interesuje, dijaloga ne interesuje. Da li je nekad iz Evropske unije stigla neka osuda takvih stavova? Pa desi se u jednom trenutku, neko kaže nešto loše, odmah demantuje, u roku od 24 časa ide amortizacija i ide neutralizacija tih stavova. Zašto to kaže? To je politikanstvo. Pa država će se ponašati mudro. Neće ona ništa tu, neće sada, kao ja što pričam. Ja pričam ono kako mislim, kako vidim. Ja bih volio da se ja prevarim. Dajte da se prevarimo jedno. Dajte da ti silne ideje dobre koje idu iz Srbije isto. Ništa to što oni predlažu nije da Srbija negira ili da ne želi to. Pa mi prvi smo oko svega toga se angažujemo. Ali kako možete, ako imate
kreiranje neprijateljstva, animoziteta, hoćete sankcije da uvedete, evo, jedna, evo, domaći, recimo, i naša država opet pošalje svog predstavnika. Tražiti sankcije. Pa gde će neprijateljski stav sem rata kad neko traži da budeš kažnjen? Mislim, da li to dopire do nekog, i uopšte da niko ne reaguje na situaciju srpskog naroda dole. Mi imamo dobro odnose s Mađarskom i to su i pokazali ovog puta i predsjednica Mađarske razgovarala s našom predsjednicom vlade i u paralelnim tim susretima i tako dalje. Ali gde je ta Evropa, gde je region? O čemu se radi tu? Da li je to moguće da se ne vidi? A je li moguće? Šta? Napričalo se od tarot karata do Kurtija, do nemam pojma. O tarot kartama spitao. Nije mi bilo lako da to pratim. Ali ono što hoću da kažem, zbog čega je bitno da je Srbija prisutna u regionalnim inicijativama i da je u stanju da dokaže svoju posvećenost. Zato što Srbija ima koristi od toga. Dakle, nama je od osnivanja CEFTE kao zone slobodne trgovine među zemljama Zapadnog Balkana, Srbija ima suficit u trgovini sa svim svojim susedima. Dakle, može se reći da je u regionu Zapadnog Balkana Srbija trgovinska sila. Dakle, ona ima preko 70% svoje trgovine sa Evropskom unijom, ali zapravo suficit u trgovini ima samo sa svojim susedima, znači sa zemljama Zapadnog Balkana. Od svih ovih inicijativa Srbija ima i itekakve koristi i koliko god to zvučalo kao jedan formalizam, tu nema nikakve senzacionalnosti, tu nema tračeva, tu nema ličnih stvari, znate. Ali zapravo se politika i kreira i sprovodi i odnosi se na vrlo konkretne oblasti života upravo na papiru, pa i kroz ovakve sporazume, pa i kroz deklaracije koje su bitne kao politički izraz namere da se gradi regionalna saradnja u kontekstu evropskih integracija, razumem, ali vrlo to je ono što se stalno spori. Dakle, kakve mi imamo koristi od svih tih priča, od svih tih deklaracija? Imamo li štete? Ako to sada uporedimo, kao šta bi se desilo da takva jedna deklaracija nije doneta? Pa ne bi se ništa desilo spektakularno. Ali šta bi se dogodilo ukoliko prekinemo pregovore sa Evropskom unijom. Ukoliko pa šta bi se kažemo, dogodilo? Ja mislim, Jovana, da se vi sećate 90. godina i te izolacije. Da li biste živeli ponovo u tome? Da li biste poželeli da vaša deca žive u tome? Da ne mogu da lete sa aerodroma u Beogradu, nego da moraju kombijima da idu u Budimpeštu, pa da odatle lete? Pa da čekaju redove u ambasadama ako hoće da odu redove negde za vize. Pa da čekaju redove na benzinskim pumpama sa kanticama. Ja se bojim da ljudi koji zagovaraju suprotne ili alternativne pristupe procesu evropskih integracija pa i regionalnoj saradnji, koji uporno rade na potpirivanju regionalnih animoziteta i nekakvih nesporazuma sa susedima, izgleda spadaju u onu grupu ljudi koja je iz sankcija i nesreće ove zemlje profitirala. A da li su u pravu ljudi kada kažu Edi Rama nije nikakav prijatelj Srbije, evo sad se ispostavilo. Vidite, nema nikakvog tu prijateljstva, to je pojednostavljeno tumačenje odnosa među državama. Čak i kada postoji neko lično prijateljstvo ili poverenje između šefova država i vlada, to ne znači da će se zemlje i zvanična politika time rukovoditi, bar ne u ozbiljnim državama, u nekakvim diktaturama cezarističkog tipa. Ono što vođa kaže, koga on voli, koga on ne voli, to bude spoljna politika. Međutim, u ozbiljnim državama to nije slučaj. Albanija ima vrlo jasno iskazane stavove o Kosovu i Metohiji i o razrešenju tog odnosa između Beograda i Prištine. Albanija otvoreno zagovara nezavisnost Kosova i rešenje u tom pravcu.
Pritom, vrlo često komunikacija između Edija Rame i Aljbina Kurtija deluje kao komunikacija dve zaraćene strane koje se bukvalno ni oko čega ne slažu i ne razumeju, dok komunikacija sa predsjednikom Srbije ili sa premijerkom deluje mnogo pristojnije i razumnije. I postoje, naravno, brojni bilateralni sporazumi između Srbije i Albanije koja, podsjetit ću, nisu imale diplomatske odnose 70 godina. Šta hoćete da kažete? Za dve zemlje hoću da kažem da je sve ono što doprinosi deklarativno, kroz sporazume i stvarno, na povezivanju država Zapadnog Balkana, samo dobro za svaku od ovih zemalja, pa i Srbiju. Hoću da kažem da svako onaj ko priziva 90. i priziva ratove, treba da pogleda snimke iz Izraela ili snimke iz Gaze. A na koga ciljate? Ko priziva to? Pa postoje ljudi, kažem vam, koji su iz takve situacije profitirali i profitirali bi opet. To nisu ni vaspitačice u obdaništima, to nisu ni medicinske sestre, to nisu ni sudije, ni advokati, to nisu profesori univerziteta, nisu pristojni ljudi. Zna se ko su oni koji profitiraju. Pa znam, ali ja bih iz tog vašeg izlaganja izvukla sada da svako onaj ko nije za Evropsku uniju je taj. A za šta je onda? Za izolaciju Srbije, pošto u našem okruženju, dakle, pogledajte sa kim se Srbija graniči, sa državama koje su članice Evropske unije, znači Hrvatska, Mađarska, Rumunija, Bugarska. Ostali susedi Srbije, svi od reda, su iskazali jasnu političku volju i nalaze se na određenom stepenu puta ka Evropskoj uniji. Dakle, onaj ko zagovara to kao prvo šteti nacionalnim interesima Srbije. Trebalo bi krivično da odgovara, jer tako predviđa strategija nacionalne bezbednosti i zakoni koji sankcionišu one koji rade protivno nacionalnim interesima. I kao treće, znači, pitanje bi glasilo, gde bi tako izolovana Srbija imala svoj izlaz. To obično je reč o ljudima koji uopšte nemaju u vidu geografsku kartu, a mi kao građani imamo iskustvo takvog jednog strateškog planiranja i usmeravanja države u totalni ambis, jer su ovom zemljom nekad upravljali umovi i mozgovi koji su polazili od teze da će se NATO raspasti sigurno. Isto kao nakon što postoje ljudi koji kažu raspašće pakta. Se Evropska unija. Ne, tako je. I sada ti isti tvrde. Vidite ovako. Kad vi pođete od jedne tako pogrešne teze, a sada sa distance od 30 godina svako zna da onaj ko je to mislio nije imao grama mozga u glavi, nego je bio ideološki ostrašćen. Kad počnete bilo kakvu strategiju da planirate sa tom prvom pogrešnom, do srži pogrešnom tezom, onda vama zemlja ode u ambis i mi smo svi iskustveno svedoci kako taj ambis izgleda. Ja to nisam zaboravila i ne želim da mi se to ponovo ponovi u životu, a naročito ne želim da ono što sam ja proživljavala danas proživljava moje dete. Prema tome, stvari su ovde vrlo jasne i naš sagovornik je to lepo rekao. Ne postoji niko normalan ko se protivi regionalnoj saradnji, dobrosusedskoj saradnji, zajedničkom pristupu evropskom tržištu, fondovima, izgradnji infrastrukture i na svu sreću to je u ovoj zemlji još uvek zvanična i važeća spoljna politika. Dakle, ja nisam čula ni od jednog zvaničnika Srbije da je imao drugačiji pristup. Imate nešto da dodate? Ne, imam da dodam da je legitimno da mi smo slobodna zemlja. Može da misli ko šta hoće, ali je činjenica da naš narod, 80% ljudi je glasalo za one partije koje imaju u sebi tu evropske integracije i pogled ka Evropi. Tako da naš narod vrlo jasno stavlja do znanja da ne bi pravio nikakve, što kaže, ispade u tom smislu. Moja frustracija ide iz činjenice da taj sistem vrednosti koje Evropska unija je uvek negovala kao najveću vrednost,
na Kosovo i Metohiji prosto je zaboravljen. I to je ono što mene najviše frustrira u celoj priči. Da li je to ista Evropa? Šta ona, kako misli da se razvija? Kako će u ovim okolnostima? Ja ne mogu da posmatram Evropu kao 90-ih. Ja posmatram dinamiku svetskog procesa i stvari koje se dešavaju. Znate, evo ovaj sad posljednji sukob sada na Bliskom istoku. Kako će se to odraziti na energente u Evropi, koja cena će biti i kako će to na inflaciju i kako će uslovi života širom Evrope isto biti, a onda 6 milijarde, da li će tih 6 milijardi otići u Ukrajinu ili će se negde tamo rupe zapušavati unutar Evropske unije. Mi, hoću da kažem, mnogo je dinamike i tu moramo da budemo otvorenih očiju, ne sme da bude iluzija. Prvo, ovo se slažemo apsolutno, nema tu nikakve ljubavi. To Rama, ne znam, von der Leyen, ne znam, Scholz, on voli nekog ili ne voli. Oni imaju svoje interese, svako ima tu svoje interese, sagledava ih i maksimizira ih na način koliko može i kako zna. Srbija vodi jednu mudru politiku s moje tačke gledišta, ona nigde ne zatvara vrata, ona pokušava da održava maksimalno dobre odnose, ona, ja ne znam da li je 70%, ali znam za 60% trgovinske razmene, možda je umeđu vremenu nešto se promenilo, ali je to opet skoro 2/3. Znate, to su ogromna vezanost za Evropsku uniju i investiciona na ali kraju ali imate kraju. Sumnju, koliko sam vas ne, ja razumela. Ne, imam sumnju. U budućnost Evropske unije i Evrope, kao takve. Mislim da je dosta iscrpljena, da je dozvolila da svetski rat na neki način se počne na njenom tlu ponovo, da moralo je to da se spreči na ovaj ili onaj način. Ne može, onda cela ta priča oko jeftinih resursa kojih ste se odrekli, na kojima bazirate svoju industrijsku proizvodnju, mislim na Evropu i na jeftine ruske resurse. Jedno je kada hoće Rusija da utiče na vas, pa vi se branite od, ne znam, uticaja ovakvih, ali da odbacujete jeftine resurse, a da niste pre toga učinili sve što je moguće, da to prosto kao da sebi ono, pucate u noge i kažete to je normalno. To je sad jedan element. A sada vidimo komplikacije u Africi, gde u stvari države koje su indirektno kolonije bile i Francuske ili i tako dalje, polako gube oslonac dole. Onda vidite Bliski istok u kome odjednom se sad konfrontacija. Evropa se bori da ne bude prepoznata kao podrška Izraelu, ali ona je puna emigranata koji prosto ne doživljavaju Evropu kao svoju otačbinu, nego upravo taj islamski svet i arapske zemlje kao svoje, a onda su silom prilika. I tako da imate mnogo elemenata koji menjaju reljef Evrope. I to nije isto. I sada kada gledamo odnos njihov prema Kosovu i Metohiji našem, koji smo konstruktivni faktor, koji se zalažemo za mir, rukovodstvo pričam, ima raznih tu, a ko ne bi se bunio da doživljava onaj teror koji naš narod doživljava na Kosovu i Metohiji? Ko bi miran to čekao i koliko dugo? I koja država može to da utiče na sve to što radi Kurtijeva ova klika? I to je sve relativno nemo i čak se inverzija, izjednačavaju se odgovornosti i inverzija pravi, čeka se greška. I koja je to Evropa onda? Ja se zaista brinem. I šta možda očekujete od takve Evrope? Govorim, dobro bi bilo, kamo sreće da Evropa sačuva mir, da sačuva stabilnost, to je za nas dosta važno. Ali vidim da ne verujete u to. Teško mi je, dosta pogrešnih odluka s moje tačke gledišta, koja teško razumem, sem ako ste produžena ruka spoljne politike Sjedinjenih Država. To bi onda mogao da razumem. Ali gde je Evropa onda? A gde je Evropa kada je reč o Kosovu? Kada je reč o pravdi za Srbe na severu Kosova i Metohije? Vrlo je jasno to šta su stanovišta Evropske unije, koja je pritom i posrednik u ovom procesu dijaloga Beograda i Prištine. Dakle, ono što Evropska unija sigurno hoće, to je multietničko Kosovo. Ono što bi bio najveći poraz evropske politike je da Srbi sa Kosova nestanu. Dakle, to je poslednje... Odlaze, naravno, ljudi ne žele da žive... Pa zašto to Evropa ne sprečava? Pa ja mislim da oni pokušavaju da spreče vrlo konkretnim zahtevima za održavanjem izbora, za povratkom Srba u institucije Kosova i naravno načelo onih lokalnih institucija u opštinama gde Srbi predstavljaju većinu. Zašto Evropska unija nema snagu da prištinsku stranu natera da poštuje ono što je briselskim
dijalogom prihvaćeno. Ja mislim da smo nebrojeno puta ovde elaborirali. I ja moram da se složim da je vrednosni sistem Evropske unije na pitanju Kosova zaista zakazao. Dakle, i da se sama Evropska unija ogrešila o sopstvene vrednosti upravo na ovom slučaju. Kada kaže nemački kancelar, da, kad kaže nemački kancelar Scholz da je vreme da se u regionu Zapadnog Balkana prevaziđu konflikti koji predugo traju, kao i da nedavni događaj u selu Banjska na severu Kosova i Metohije to pokazuju, kaže moramo da se vratimo implementaciji dogovorenih sporazuma, to je on rekao na otvaranju berlinskog procesa, samita berlinskog procesa. Dakle, jel se vama čini da Nemci jedno pričaju ovog puta, a druga rade? Jovana, nažalost, to je sad postala praksa. Postala je praksa da jedno pričate, drugo radite, treće mislite. I to je legitimizovano upravo na Kosovu i Metohiji. Znate, ja zaista teško razumem taj autodestruktivni pristup. Ne možete vi bez vrednosti i bez pravde, bez odnosa, da pravda mora da se vidi, mora da se oseti. Onda ljudi vraćaju veru u vas. Ne možete da nametnete veru ka nečemu i možete privremeno, pragmatično, kažu, imamo interese. Znaš, a sad ćemo mi da se pravimo isto ludi. Imamo interese i mi se pravimo ludi. Oni kažu, i mi imamo interese. Pa pogledajte tamo nametnut Scholz u Republici Srpskoj. Pa pogledajte otvoreno isterivanje srpskih parlamentaraca u Crnoj Gori, gde se javno, to nikad nije bilo. Da imate ambasadori koji kažu, ne može taj i ta. Čekajte, narod glasao tamo. Jer je demokratija, jer moraju da biraju. Oni biraju svoje predstavnike, ne birate vi. Ili ako birate vi, bar ćutite. Oni otvoreno, svi kao da im polažu pravo na naše teritorije, na naše narode, ljude. To je prosto, neke sulude ideje su u pitanju. To nema veze s demokratijom i vrednostima. To je ono što mene suštinski brine. A nije raspad Jugoslavije u toku. Odavno je prošlo. Odavno je prošlo. Šta je sad u pitanju? Kakve probleme imate? A pogledajte koliko se komplikuje sve od internih dešavanja pa nadalje. Znači, vi imate, ja prosto teško shvatam da ne vide partnera i rešenje u Srbiji, kao što Mađarska sugeriše, nego vide problem. To je nešto neverovatno. Znači, ili vi namerno stvarate problem od Srbije, jer želite kao koheziva narod, kao najbrojniji narod na Zapadnom Balkanu, koja ima pravo na svoje interese i nacionalne i svoje prava. I svoja prava. I to kroz istoriju zaslužena. To nije, nema tu Nemaca. Ajde, nađite mi Nemce neki ili Britance. Da vidim koliko ih ima na cijelom Zapadnom Balkanu. I sad da imamo njihove interese, mi treba da branimo ili da se sukobljavamo da bi njihove interese zaštitili. Kad kažem sukobljavamo u regionu. Pa ja mislim da to, ljudi moji, to nije prava politika. Politika mora da bude na zajedničkim interesima formirana. Na zrelim osnovama, na korak po korak građenju poverenja. Vi imate, samo izvinjam se, još ovo hoću samo. Treba ja da verujem bilo kom obećanju Evropske unije 10,5 godina od Briselskog sporazuma, od jedne jedine tačke, zajednice srpskih opština. Čekajte, ljudi moji, pa zar tu da padnete kod Kurtija? Zar je moguće da ta silna Evropa i Amerika i svi rade u korist svoje štete, da ne mogu kredibilitet da zasluže? Pa mnogo je lepo što pričaju, pa ja volim to što pričaju, sviđa mi se. To je milina jedna, pa ja bi prvi u takvu Evropu i takve živo da imamo. Ali vi vidite da u stvari to nema nikakve veze. Da oni imaju neku agendu koja stvore, to je priča, pa prihvatite vi to, pa ćemo vidjeti šta će biti, pa onda idemo, pričamo o kopenhageškim kriterijumima koji su politički. A šta je sa mastriškim? Ko ispunjava od njih prvo mastriške kriterijume? Govorimo o zaduženosti, o ne znam, inflaciji, a to niko nije promenio. Niko nije rekao, nisu više ti, malo ćemo modifikovati, nego to stoji. I sad ako treba neko zakočiti, vi ćete naći nešto. Mi ekonomske kriterijume ispunjavamo, pa dobro, a to nije, ali politički ste vrlo loši. Ne znam, ovo vam fali, ono fali. Čekajte, molim vas. Ali to sve nije dovoljno pravna država, a mediji nisu, a kod nas možda priča ko šta hoće, svi mediji su dostupni u etru. Znači, ja ne vidim nijedan medij da, i američki, i ruski, i koji hoćete, znači, niko ne pravi, to je najveća medijska sloboda i treba da bude primer.
Ali to isto mediji nisu dobri, jedna od primedbi. Čekajte, šta ja... Ali su mediji dobri? Pa ja mislim, svako ima svoje medije, gledajte šta hoćete. Pa ja ne znam, ma koji kablovski da uzmete, imate sve vrste pristupa. Ja ne znam, ko šta od interesa i kakve informacije želi da prime i šta misli da je objektivno primaće. Internet, pa mi imamo optički jedan najbržih. Ja sam otišao u Grčku, tamo ne može da na hotelski, on jedva primate informacije. Kod nas internet najbrži maltene u Evropi. Možda gledate koji hoćete portal, koji hoćete informaciju. Niko vam ne brani da se informišete. Ljudi moji, nema kazni. Niko vam ne... Čekajte, i mi imamo problem sa medijima. Pa ja da mi neko objasni to, ja bih volio da mi to... Nataša će da vam objasni, imamo problem sa medijima. Šta da objasnim? Pa ne znam, Jovana pita, meni ne treba objašnjenje. Ja sve znam, ali možda Jovana ne razume nešto. Vi mislite da ono što se prikazuje na Pinku i Happy-u sa nacionalnim frekvencijama, je li to dobro za obrazovanje? Ste se vi obrazovali na tim? Ko vas tera da gledajte Pink? Nemojte uopšte da ga izbacite iz onih, zabranite deci da gledaju. Imate na televizoru zabranu. Molim vas, Nataša, pa niko nikome ništa ne brani. Je li vi mislite dobro o generacijama koje dolaze? Ma ja ne mislim ni o jednim generacijama dobro. Mislim da je zaglupljivanje širom sveta. Ne, pitam vas da li mislite dobro o generacijama koje dolaze? Ne, mislite dobro u smislu da ste dobronameran čovek i građanin ove zemlje koji razmišlja o tome na kojim vrednostima će biti vaspitavane buduće generacije. Pa jeste vi videli takav program na, recimo, hrvatskim nacionalnim frekvencijama? Ste videli šta se prikazuje? Niti pratim hrvatske, niti me interesuje. Pa vidim ja to. Ja ni naše ne pratim toliko. Ja vas sada pitam. Ja gledam, informacije me interesuje. Vi ste čovek iz nauke, je li tako? U redu. Imate naučne titule. U redu. Ja vas sada pitam, vrlo jasno. Pa dobro, šta je problem? Jel vi stvarno mislite da je ono što se prikazuje sa tih nacionalnih frekvencija dobro za vrednostni sistem na kom ova Srbija, koja je dobila dva svetska rata i koja se nalazi u sred Evrope, treba... Deca ne gledaju uopšte televizije. Ljudi moji, dajte, pustite te bajke. Svi su na portalima i na internetu. O čemu pričam? Pa nemojte da mi pričate sad. Dižete. Pa šta ja ne mogu da odgovorim? Vi ne možete da odgovorite kao akademski građani nove zemlje na jedno prosto pitanje. Nataša, nećete me prvo ispitivati vi. Prva stvar. Znači, ja imam ko će da me ispituje. Prva stvar. A druga stvar, ne bežim je od toga. To nema nikakav problem. Mediji su deo društvenih okolnosti i društva. Oni, ljudi gledaju ono što žele. Nije im zabranjeno. Ako mi pričamo, jedno je, da li nema RTS kanala i naučnih, i dokumentarnih, 50 kanala. Ali samo ovo fali, je li tako? Ovo fali i to se zove sloboda medija. Meni ne smeta ni jedno mišljenje, ni jedan čovek, ni jedna nacija, ni jedna vera, ni jedna rasa. Ja sam čovek slobode i volim slobodu. I nikad mi ne prija ni jedna zabrana, ni prema kome, ja bih volio sve da je dostupno. I mislim da je to prirodno. I da to ne možete da sprečite. Internet je napravio revoluciju. I nasilje vam ne smeta. Deca uopšte nisu na televiziji. Maturi ljudi gledaju do nekle televiziju, deca ne čitaju novine, ne interesuju, svi su na netu. I tu je, šta ćemo da zabranjujemo net, a to zabranjuju u Sjedinjenim Državama, ćemo da krenemo da TikTok, da sve zabranjujemo. Ja nisam za zabrane, ja sam za rad na deci. A rad na deci nije preko televizije. Rad na deci u odnosima, u porodici, u školi, u aktivnostima koje im dajemo i tako dalje. A ne u sedenju uz televizor i sad to će da ugrozi decu. Pa dajte, molim vas. Jovana, ja volim što sve ove emisije vaše inače ostaju na YouTube-u. Ja ću i svojim unucima moći da pogledam u oči ako ih budem imala, a nisam sigurna za mnoge od mojih sagovornika koji su sedeli preko puta i bili protiv vrednosti koje ovu zemlju treba da modernizuju i odvedu u krug zemalja koje ni po čemu po meni nisu ni bolje ni gore
od Srbije, osim što su uređene na pravi način i što su implementirale... Kao, na primjer, koja Nataša, da bi deca mogla da vidjeti? Samo zemlju, koja je ta uređena dobra zemlja koja će biti za budućnost da deca sagledaju? Švedska. E, dobro, dobro, samo da neka deca znaju da je Švedska ta ideal zemlje. Eto, taj ideal zemlje. U redu, pa dobro, u ovom trenutku da, da vidimo ta budućnost. To vi niste znali, jel da ne, evo, svima je propast ono u najavi, sigurno. Ja vidim. Sa stabilnim institucijama, sa vladavinom prava, sa brigom o životnoj sredini. Evo, evo, sve su uređeni. Sa takvim nivom obrazovanja u kom nema mesta ovome. Finske još bolja sa nivom obrazovanja. Iz Finske isto tako, znači ovako, ja to želim svojoj zemlji, ja to želim i svom detetu i svojim unucima i praunucima sutra, dakle, kada nas ne bude bilo. Ove priče koje vide tu decu kao mobilisane ili kao izbeglice, izolovane od čitavog sveta, bez mogućnosti da putuju, da trguju, da se leče po evropskim standardima, da se tako obrazuju, da učestvuju u naučno-istraživačkim projektima, a to je isto, recimo, fond za istraživanja na Zapadnom Balkanu je nešto što je također u Tirani dogovoreno. Dakle, ta dilema koja se veštački proizvodi u ovoj zemlji, zapravo udara na zdrav razum svakog čoveka koji misli o tome šta čeka generacije. A je li nam put ka tome što vi želite vašem detetu i unucima i tako dalje, i mojoj, je li nam prepreka na tom putu Pinky Happy? Taj sistem vrednosti koji zagovara kontra vrednosti faktički i koji negira sve ono što je normalno u ovoj zemlji jeste problem i vi to vrlo dobro znate, ja to na ovoj televiziji nikada nisam videla, inače ne bih u životu došla da ovde gostujem. Ne gostujete na Pinku i Happy? Nikada. Jednom sam nad Happy-u bila, to je bila greška. Gde me pozovu, bez razlike, opoziciona, pozicijona, mislim da je važno da smo otvoreni i to što Nataša priča ovde, lepo bi bilo da kaže na Pinku. I nikakav problem ne bi bio, time bi podizala nivo, a ne time što će izbjegavati pretpostavka. S moje, ne znam da li je zovu, ali s moje tačke gledišta svuda, jer to su zaista prave stvari. Ja ne mogu da se s njom ne služim. Znate šta, zvanična politika ove zemlje i vlada ove zemlje nema nigde veću opoziciju od Pinka, Happy-a, Informera. To je najveća opozicija zvaničnoj politici ove zemlje. Tako to sad. Tako, zato što je zvanična politika ove zemlje članstvo Srbije u Evropskoj uniji, dobrosusedska saradnja, dakle, programi koje Srbija sprovodi u partnerstvu za mir, na primer, bliska saradnja sa Sjedinjenim Američkim Državama. I sada, pa znamo, to je zvanična politika... Pa znamo, Pink, recimo, bliska sarađuje sa Sjedinjenim Američkim Državama. To od pre tri nedelje, mislim, i to ćemo da vidimo na šta će to da izađe i koliko je to plaćeno, mislim, odlično. Ali vrednost ono što mi dobijamo je totalna opozicija tome. Totalna opozicija. Vi ćete više naći na N1, Novo S i u Danasu stavova analitičara i kolumnista koji se poklapaju sa zvaničnim izjavama predsjednika Republike i premijerke, nego obrnuto. Jer razumete, to je jedna šizofrena situacija. Mislim, ne razumem. Teško i ja dobro. Ako ne razumete. Mislim, razumem ja što vi hoćete da kažete, ali ne mogu da baš se složim sa tim. Pitanje jeste, da li ono što naši političari i zvaničnici ove zemlje deklarativno i zvanično govore i zastupaju, a zvanično ja nikada nisam čula ništa što je kontra tom spoljnopolitičkom kursu. Praktično, mi imamo evo sada taj sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, imamo bilateralnu saradnju, odbijamo, ne znam, da uvedemo sankcije Rusiji i tako dalje, što u praksi jeste, recimo, smetnja ovom zvaničnom spoljnopolitičkom kursu. Ali ono što je totalno opozit zvaničnoj spoljnoj politici emituje se sa Pinka, Happy-a i štampa se u Informeru. I ja to mogu da dokažem
bilo gde, bilo kad, uključujući na sudu. Uzmete zvanične strategije ove zemlje i uzmete šta se objavljuje u tim medijima i vi ćete videti da je to glavna opozicija zvaničnoj spoljnoj politici Srbije. Kako se to toleriše i zašto, ja ne znam, ali se onda ljudi s pravom pitaju da li je iskreno ovo što mi čujemo deklarativno. Ja mogu da svedočim za Ministarstvo za evropske integracije, za dakle, gomilu resora u kojima rade profesionalci da daju sve od sebe, da se zakoni harmonizuju sa zakonima Evropske unije i da Srbija ispuni što više tih kriterijuma, ali je onda ovo što se dešava u javnom prostoru prosto i što oponira regionalnoj saradnji i članstvo Srbije u Evropskoj uniji nedopustivo. Za kraj, ćete da nešto zaključite? Ja nisam advokat nijednih medija, niti ću se baviti njihovom odbranom, niti napadom. S moje tačke gledišta, sloboda izbora je uvek ključna i slobode sve drugo može da izvire. Nisam ni za kakve zabrane, ni prema kome. Mislim da je to jedan veliki kvalitet naše države. S druge strane, naravno da mi, ko se ne bi složio s Natašom, ali ne možemo mi deci da nametnemo ono što prosto nije u duhu njihovog vremena. A u čemu se slažete? Pa slažem se da bi dobro bilo da imamo društvo ustrojeno na znanju, da se vrednuje. Ja kad pogledam, ja bih volao na Dedinju da su sve naučnici tamo smešteni. Onda bi sva deca bi težila da budu naučnici. Rekli bi, kad si naučnik, ti si na vrhu piramide. Mi nemamo tu piramidu pravilnu, to je evidentno, ali nema je nigde. Što je još interesantnije, ovo je rasulo jedno društveno, opšte društveno, ovaj haos, taj disbalans u svetskom poretku. Te nemate nigde na nacionalnim frekvencijama u Švedskoj, imate kriminalca, jel? Koji gostuje i objašnjava deci kako život funkcioniš. Imate i tamo i svega i svačega, kao i svuda. Ma nemojte, molim vas, znači, tamo mi ukradoše mi stvari. U prvom kafiću su mi ukrali sa pulta, tamo pa sam jedva povratio telefon, kamere smo jurili. Znači, u sve Švedske. Pa ne, ali govorim, eto ta idealna zemlja, prvi moj kontakt sa Švedskom je bio da mi ostao mi telefon, bio u kafiću, tamo kelnerica ga smatila. Pa smo posle, ne, govorim, znači, nemojte da idealizujemo ono što je. Znači, to je zemlja koja prima mnogo doseljenika, ona se menja. To nije ona imaginarna Švedska iz hladnog rata koja samo sa Šveđani pa oni sve rade. Svi rasista. Ma, o čemu pričate? Pa o tome. Pa čekajte, vi niste realni, jer vi ne vidite život kako se razvija. Vi ste, znate koliko miliona je došlo ljudi koji su doneli svoju kulturu i svoje običaje? Šta fali toj kulturi? Pa ja nisam rekao protiv kulture, nego je promenilo. Pravno uređenoj državi u kojoj važe zakoni. Potpuno je irelevantno koje su kulture stigle. Ti zakoni u tim zemljama moraju da se poštuju. Nataša, sve vidimo, niko slep nije. Svi vidimo, putujemo, imamo prilike da se uverimo. Evo, sami ste rekli, otvorena smo zemlja. Ljudi vide sve. I ne treba ništa vidim objašnjavati ili ja. Oni će sve kroz svoj život i realno života. Sve je to mnogo lepo, ali onda nama napravite ovde sukobe u regionu. Samo za kraj, evo u jednoj rečenici. Šta je ideal za vas, Švedska? Koja zemlja je za vas ideal? Za mene je ideal Srbija. Dobro, koja će biti modernizovana. Pa ne, ja vam pričam objektivno. Ja nema ideala. Sve je super. Ne, nisam ja mislila da se mi preselimo negde, nego vam pričam. Mi težimo... Evropska unija pre 25 godina. Eto, to je ideal za mene. Šta je to sporno? Molim vas, pa to nije... Postoji nijedna savremena zemlja koju vi smatrate uređenom. Ja mislim, zemlje su uređene i bolje od Srbije. To nije sporno, ali su one u dekadenciji u opadanju. I to je dramatičnija situacija. Kod njih je ono što smo mi proživljavali. Nismo mi došli u situaciju kakvu smo došli zato što smo loši, prljavi, glupi i tako dalje. Nego zato što je jedan svetski proces, raspad zemlje bio dramatičan, u kome... A jasno mi je, zato da se pitam, mi želimo najbolje... Pa mi smo imali u Jugoslaviji jedno od najjačih zemalja sveta. Na osnovu srpskog formiranja. Želimo najbolje svoje deci. Pa ne bi se složili mnogi s vama da je Jugoslavija bila ideal. Pa nije ideal, ali je bila jedna od najjačih zemalja u Evropi. Komunistička diktatura. Ma čekajte, ja pričam o snazi zemalja, pa imate razne sad situacije. Ma ja vam pričam o zemlji koja je ideal za život. Ja gledam da se zabranjuju, u Evropi se zabranjuju skupovi. Danas, ovih dana, ne možete da se okupite i da date svoje mišljenje. Bilo koga da podržava. Znate šta možete? Dobijete pravdu na sudu.
opet ono. A vi biste da se okupljate, jel? Vi sad etiketirate kao da ja nešto ne želim što svaki normalan čovjek želi. Gluposti, mnogo smešno. Ali kako zvučite? Pa ne, to su besmislice. Ja samo vidim kako se menjaju. Ne, ja vas samo pitam, jel postoji neka zemlja... Evo, 25 godina Evropska unija. Zemlja Evropske unije pre 25 godina, bel epok, nema ratova, nema pritisaka. Ali danas, jel postoji neka zemlja na svetu za koju vi kažete, voleo bih da Srbija ima ovako uređen sistem kao što ima ova država? Jer uvek može bolje, evo da uzmemo da je Srbija... Ja ne znam, ajde, ja ne znam, evo, ja gledam šta se deša u Francuskoj, žuti prsluci, demonstracije, kao, lepo mi u Francuskoj kad sam u Parizu, lepo se osjećam. Ne mislim na to, pa dobro, lepo vam je... Pa ne znam šta da kažem, Jovana, meni se ništa tu dovoljno, ja vidim Srbiju kao zemlju perspektive, ja vidim našu državu kao onu na kojoj radimo... Pa zato vas i pitam, zato što i ja vidim kao zemlju perspektive. Ja svaki Čeh i svaki Španac i svaki Slovak. Neka misle, pa ja nisam njima zabranio, Nataša. Mene Jovana pita mene, pa vi pitajte Čehi i Španca. Pa vama super sve u Srbiji, jel da? Ja kažem da se borim da bude bolje. To je moja ideja. Osnova je sloboda, osnova je da uređujemo državu, jačamo institucije, ali ovo što se dešava u Evropi, da Bog da imao pa nemao, kaže evropska poslovica. Ma da, evo, mi ćemo videti kako će se oni nositi sa problemima koji ne ilaze. A mi smo teške probleme imali u kontinuitetu pola veka, pa se opet dižemo. Da, mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste došli. Ali dobro, svako svoje mišljenje. Mislim, lepo je da bude idealno. Zašto? Pa svi volimo pravnu državu, sve milina. Pa ne postoji idealno, postoji samo proces jedan. Pa svako teži ka idealno. Tako je. Pa ja vas zato i pitam, da. U tom smislu me interesuje. Ja mislim da je proklamovano to. To je strategija, ulazak u Evropsku uniju. Ali to je ta ideja Evropske unije, u stvari ona pre 25 godina.